Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Sad. Pozdravljam vas iz centra Navak, sa mesta gde će već sada u novembru početi nova sezona besplatnih treninga za mlade vozače, odnosno za decu koji imaju probnu vozačku dozvolu. Već 4 godine ta obuka traje i preko 5000 mladih vozača je prošlo kroz vežbe upravo ovde. I današnja emisija ima za cilj da vam na jedan poseban način predstavi kako izgledaju te vežbe. Iz prvog lica, iz očiju jednog vozača doživjet ćete zapravo trening za mlade vozače i vidjeti šta oni to sve ovde mogu da nauče. A da biste to videli na jedan vrlo poseban način, pozvali smo goste, poznata lica Radio Televizije Srbije. Dušica, Branko, Ivona i Milan su tu i pomoći će mi danas da zajedno prođemo kroz ovaj trening. Nadam se da se već osjećate opušteno, da je u redu. Naravno, imate viška automobila. Ali je sunčan dan, lepa priroda. Trudit ćemo se da bude sunčan dan za sve koji dolaze ovde na trening, ali o tom potom. Ja ću pomoći ovako umesto jednog od trenera da malo te vežbe objasnim vama kako treba da ih prođete, pa da vidimo kakvi ćete vi biti u ulozi mladih vozača. U svakom slučaju imamo i još jednog gosta koji upravo stupa na scenu. Evo ga ovde, nećemo da otkrijemo ko je to. Iz njegove perspektive posmatrat ćete ceo trening. Dakle, upravo ovo je kadar koji vas čeka do kraja emisije, a na kraju ćemo otkriti ko je taj naš specijalni vozački gost u današnjoj emisiji Sad. Nažalost, na samom početku emisije ne možemo da vas obradujemo dobrim vestima, jer je ovu nedelju obeležila jedna vrlo, vrlo strašna saobraćajna nesreća. Pa evo, pogledajte o čemu se radi i poslušajte par saveta u nadi da se takve stvari neće ponoviti. Utorak 9. oktobar biće obeležen najcrnim slovima u statistiku bezbednosti saobraćaja u Srbiji. Zbog guste magle, nedostatka signalizacije na putevima i neopreznosti vozača u dve nesreće udaljene samo nekoliko stotina metara, na autoputu Beograd-Niš život je izgubilo 7 osoba, 35 je povređeno, a uništeno je 40 vozila. Kako očevici kažu, na potezu između Ćuprije i Jagodine kod mosta preko Morave, posle sudara dva kamiona, svi drugi samo su uletali u gustu maglu i gomilu izgužvanog lima. Sve je bilo gotovo za samo nekoliko minuta. Tragedija kakva se odavno nije dogodila na našim putevima. Žrtve niko ne može da vrati i zauvek ostaje pitanje kako da se ovo ne ponovi. Niko nema univerzalni odgovor, ali dajemo sebi za pravo da ponudimo neke za koje verujemo da vrede. Putari su na autoputu ofarbali tačke i postavili table da pomognu vozačima u proceni vidljivosti i preporuče smanjenu brzinu za gustu maglu. Nažalost, retko ko zna čemu ove tačke služe, a još ređe ih poštuje. Sami sebe ne čuvamo. Kritična mesta gde se često javlja magla, gde je često klizav kolovoz, uglavnom su poznata svima i moraju biti pokrivena kamerama i mora postojati centar za upravljanje saobraćajem. I mora postojati signalizacija u vidu digitalnih tabli, da unapred upozori vozače, čak i one koji nehaju za maglu. To je sigurno jeftinije od života koje u gotovo istim ovakvim nesrećama gubimo svake godine. Kogod vozi na manje od 2 sekunde od vozila ispred, nema nikakvu šansu da izbegne sudar, čak i bez magle. To su 2 sekunde koje prođu dok ne dođete do istog znaka koji je onaj ispred vas prošao. Magla retko kada dolazi iznenada, sumaglica je najavljuje i već tada treba oduzeti gas i razmišljati koliko zaista daleko vidimo. Jer prosečan vozač ima vreme reakcije od bar 1 sekunde, a pri 130 na sat to znači da kada vidimo opasnost, automobil pre nego što uopšte počne kočenje putuje bar još celih 36 metara. A da zakoči sa te brzine trebamo još najmanje 60 do 70 metara. Ukupno to je dužina 5 ili 6 kamiona. Ako morate da vozite po već gustoj magli, nemojte naglo da kočite niti da se zaustavljate, jer vas oni iza ne vide. Uključite svetla za maglu, ali i po najgušćoj magli sva 4 pokazivača pravca. Svaki sekund koji vas neko ugleda ranije može da vam spase život. Dakle, sada si se namestio u potpunosti pravilno i bezbedno. To znači da noge nisu ispravljene, da je blago povijene, da je naslon uspravljen tako da možeš bez odvajanja ramena da ohvatiš bilo koji deo upravljača. Ajde, samo još jedan put da mi pokažeš tehnike upravljanja kako smo malo preprobali. Dakle, ako malo skrećemo, ne puštam volan nigde, dakle, samo držim, e, tako, i vratiš nazad na drugu stranu, kao da imam 2 čaše ovako. Razumem, da prelivam bukvalno. Prelivam, dobro. A ako je malo više, to znam da radi. Jedna ruka gora, a druga posle vuče. E. Pokaži mi to. Znači, gora, ova vuče, tako je. Je li tako? To je to, bravo. Ajde da pustiš ti neko ko to stvarno zna da nam s njima pokaže ovako na kraju ovog našeg objašnjenja.
Znači, Milan napolje, a specijalni gost unutra. Idemo. Neću menjati položaj sjedenja, slične ste visine. Da vidimo kako izgleda okretni upravljača kada je samo mali zaokret, dakle, bez puštanja, ovako. E, to, bravo. Dakle, kada se vozimo po gradu, onda treba malo više. Kako ćemo tu da skrenemo? Na levo stranu možda da okrenemo. E, tako. To, jedna ruka gura, druga vuče, ima još jedna gura. Vuče. Zašto je tako? Pa zato što vozač mora da bude informisan koliko je krugova tačno okrenuo volan, levo ili desno, pogotovo u trenutku kad se auto zanosi. Ako je okrenuo dva kruga da bi ga uhvatio, mora dva kruga i da vrati. Ako to ne uradi, auto je završio izvan puta. U svakom slučaju, pravilno mesto gde se upravljač drži jeste 9 i 3. Ako bi bio jedan časovnik, ovde je naravno 9, a ovde je 3. I to je jedino mesto da ruke hvataju. Nema ovoga, nema ovoga, nema ničeg drugog, jer ovo je jedini način da čovjek stvarno ima kontrolu nad autom. Nema drugi. A ne 7.15. A ne 7.15, da. Ili se ustaješ ranije za jutarnji program. Da. Ti ili u 5. Ili u 4. Znači, da. Svako kad ustaje, gleda gde drži sprem toga. Da. Ona, recimo, 5 drži. Tako je navikla, da. U svakom slučaju, ovo je prva vežba koju mladi vozači ovde treba da vide, da bi, pre svega, pravilno zauzeli mesto za upravljača i da bi pravilno mogli da kontroliš auto, jer ako ovako motaju, onda neće nikad stići da uradi što treba, ili će biti suviše zavaljeni, pa neće moći da dohvate volan. Dakle, ovo je osnova. Posle ovoga idemo u učionicu na malo teorije. Kako saopštavaju iz vlade Srbije, vlasnicima vozila starijih od 15 godina, ukinuta je obaveza da obavljaju tehnički pregled na svakih 6 meseci, a ujedno je ukinut i takozvani nulti tehnički pregled za novo proizvedena vozila. Vlasnicima tih vozila se omogućuje da prva registracija bude bez podnošenja dokaza o tehničkoj ispravnosti, a prvi redovan tehnički pregled se odlaže najkasnije do isteka 2 godine od prve registracije. Bez obzira na koji način će autoškole rešiti problem poligona i da li će moći da ispune sve nove propise koji počinju da se primenjuju od 25. oktobra, izvesno je da će neki od njih privremeno prestati sa radom. Službenici Ministarstva unutrašnjih poslova koji treba da im produže dozvole prethodno moraju proveriti da li ispunjavaju sve zakonom propisane uslove. Problem je što takve provere ne idu baš brzo i što je ostalo još više od 100 autoškola koje nisu na vreme podnele zahtev za utvrđivanje ispunjenosti uslova, pa ih fizički nije moguće sve odjednom pregledati. Srbija i Novosadski sajam će i ove jeseni biti domaćini svojevrsnom sajmu saobraćaja, nazvanom Traffic Solutions Expo, koji će u Kongresnom centru Master na Novosadskom sajmu biti održan od 16. do 18. oktobra. Iz izlagačkih i tematskih oblasti ovog događaja izdvajaju se saobraćajni sistemi, planiranje i upravljanje saobraćajem, saobraćajna infrastruktura, bezbednost saobraćaja, transport i logistika i još mnogo toga. Organizatori ovog skupa su Novosadski sajam, Navak i kompanija Public Connection iz Novog Sada. Trening za mlade vozače se nastavlja u učionici, gde je zaista čitav niz tema na raspolaganju, ali jedna od najvažnijih jeste da postoje dve veličine. Jedna se zove put kočenja, a druga se zove zaustavni put. I postoji razlika među ta dva. Put kočenja je samo onaj poslednji deo, od momenta kad sam ja pritisnuo pedalo kočnice do momenta kad sam stao. A ukupan zaustavni put obuhvata još jednu veličinu koju ljudi često zaboravljaju. To je put koji auto pređe dok vozač reaguje. Vreme reakcije svi imaju. Dakle, negde je kraće, negde je duže. Ali je kod svih više manje isto. Evo jednu spravu ovde, Ivona, molim te da nam ti pomogneš. Sprava se zove batak i svi koji dođu na trening, na njoj treba nešto malo da probaju. Ja ću uključiti spravu i tvoj zadatak je da gasiš ove lampice što brže za 30 sekundi da vidimo koje je tvoje vreme reakcije. Evo, ako? Get ready. Go. Idemo. I pomoću ove sprave mi zapravo ljudima pokazujemo da svi mi imamo više manje jednako vreme reakcije. To je otprilike jedna sekunda. Dakle, vozaču, kao i svakom ljudskom biću, treba jedna sekunda da on vidi da se nešto događa, kao što Ivona sad vidi lampicu, da njegov mozak odluči šta treba da uradi, znači da rukom pritisne i naravno da to uradi. Znači, to traje jednu sekundu. Tako da ako ja vozim automobil, meni takođe treba jedna sekunda da bi nešto uradio kad vidim da se nešto događa na putu ispred mene. Evo. I još malo. Dakle, 30 lampica, 30 sekundi. Ovo je za aplauz. To znači da je ona, kao i svaki normalan prosječan vozač, ima vreme reakcije u jednu sekundu. Dobro. Može, a? Ajde, evo, može. Hoće i on da proba. Idemo, jesi spreman? Idemo. Evo ga, i naš specijalni gost da vidimo koliko je brzo. Ovde postoji jedan mali trik dok on to radi.
Trik kaže sledeće. Ako vozim blizu nekom drugom autu, onda ne mogu da vidim šta se događa okolo, levo, desno, ispred. Tako da i ovde, ako sam stao suviše blizu, ne mogu da vidim gde su te lampice. Uvek moram da se malo udaljem i da posmatram široko. Dakle, da koristim celo vidno polje. Jeste, upravo trik... on sad on traži ovde gde su lampice da, i ne koristi svoje celo jeste, vidno polje. Jeste, ali trik sad, ruka, dužina ruke moja i Brankova, pa nemojte tako trik. A dodaćemo tebi bonus, noge, dve lampe joma, plus. Ajde. Bija malo sporiji, zato što nije gledao široko, gledao je jednu po jednu lampu. Kada vozite auto, pa jeste i dužina ruke, priznaj. Sad se vadiš. Pa evo priznajem da dužina ruke. Šta smo ovde videli? Znači, jedna sekunda, to znači, ja vozim 50 na sat, i za tu jednu sekundu dok moj mozak razmišlja što treba da uradim, ja ne usporavam, auto ide nesmanjenom brzinom. Posle jedne sekunde ja pritisam kočnicu i zaustavljam se. Recimo, auto koje vozi 60 na sat. Isto, ovo je sve jedna sekunda, ali za jednu sekundu prešao malo više metara i vozač počinje da koči. I na mestu gde ovaj sa 50 stoji, ovaj koji ima 60, još uvek ima svih 40 km na čas. Znači, tih plus 10 zbog postojanja vremene reakcije i činjenica da ja za to vreme, isto vreme, za jednu sekundu prednjem sve više i više metara, zapravo u ovom slučaju vozaču možda odnelo život, jer je udario sa 40 na sat u prepreku, umesto da se zaustavi. I svi zapravo zaboravljaju da je ovo sekunda, i ovo sekunda, i ovo je jedna sekunda, jer što brže vozim, auto za tu jednu sekundu pređe se više i više metara. I to vreme reakcije je možda najkrupnija stvar koju mladi vozači zaboravaju. Od 10. septembra funkcioniše novi sistem za prijavu štete nastale u saobraćajnim nezgodama, prema kojem vozači više ne moraju sami da pribavljaju policijski zapisnik i da plaćaju njegovu papirnu verziju. Dovoljno da se obrate odgovornom osiguravajućem društvu i da direktno kod njih podnesu zahtev za naknadu štete. Evo nas u jednom osiguranju, došli smo da vidimo kako to sada u praksi izgleda. Dovoljno je da oštećeno lice podnese odštetni zahtev odgovornom osiguravajućem društvu bez zapisnika uviđaju saobraćajne nezgode, dakle samo sa onom dokumentacijom koju sam pribavlja, a to je slikanje štete, dakle zapisnik o oštećenju i drugo. Osiguravajuće društvo će pomoću web aplikacije Udruženja osigurača Srbije u ime i za račun oštećenog lica pribaviti sve podatke iz zapisnika o saobraćajnoj nezgodi. Znači, oštećeni treba samo da zna registarski broj onoga koga je udario i da eventualno snimi štetu, a ostalo ćete vi sve završiti sami. Baš tako. Dakle, ukoliko je poznato odgovorno osiguravajuće društvo, ono će pristupiti obradi štete sa podacima koji postoje. Dakle, to je podatak o registarskom broju vozila, na osnovu koga će se vrlo lako i efektno utvrditi odgovorno osiguravajuće društvo. A šta ako ima povređenih? Da li se onda nešto menja u tom slučaju? Ne menja se ništa drastično kao što je bilo ranije. Dakle, ponovo će se samo podneti odštetni zahtev, a osiguravajuće društvo će na način koji je već ustanovljen pozitivnim propisima od nadležnih tužilaštava prikupiti odgovarajuće podatke u skladu sa Zakonom o zaštiti podataka o ličnosti, te će opet štetu obraditi u rokovima utvrđenim zakonom. Znači, oštećeni treba samo da pribavi medicinsku dokumentaciju i da snimi štetu i to je to s njegove strane. Upravo to, ukoliko je to što donese što osiguranje pribavi dovoljno za utvrđivanje osnova i visine zahteva u skladu sa zakonom, šteta će biti vrlo brzo i na najbolji način obrađena i isplaćena. U ovoj vežbi imamo jedan mali kviz za vas. Dakle, ovde mladi vozači vežbaju kako se najefikasnije koči. Ali pre toga, jedno malo pitanje. Bane, možeš da kreneš? Automobil koji sada dolazi, on će kočiti sa 50 km na čas. Kočit će kod ovih prvih čunjeva i kočit će najjače što može. Da vidimo gde će se on zaustaviti. Dakle, to je prva stvar koju gledamo. Dakle, ovo je sad njegov put kočenja. Evo ga, stao je tu. To je otprilike 10 metara. Sad ja vas pitam, kao što pitam i mlade vozače, šta mislite, gde će se on zaustaviti ako ne bude vozio 50, nego bude vozio 100? Stanite ovde negde pored ovih naših čunjeva da mi pokažete svoj odgovor, a onda ćemo da vidimo da li je te odgovor tačan. Tamo negde daleko. Aha, i on sad broji korake, pogledaj. Ovo je matematički ozbiljan pristup. Da, da. E, sad je zaboravio. Tu, sad je zaboravio. Dokle, stigo. Dobro. Evo, ja mislim ovde. Može tu, a? Evo, ja ću stanem ovde, recimo, a? E, jasno. Čeka dok Milan izbroji, taman će ovaj auto i da dođe. Dakle, jesi se zabrojio? Evo ga ovde. A Mladen kao ne zna. Pa ja kao ne znam, ali ne smijem da vam kažem šta je tačno. Dobro. Slobodno stanite tu blizu, evo ga, dolazi, 100 km na čas, koči na istom mjestu. Treba se ti, Mladen, ne skloni! Treba se! Verujemo čoveku da zna šta radi. Beži, Ivona!
Šta je s tobom, dete? I evo ga. I imamo pobednika kviza. Najbliži. A, nemoj da odeš, nego ti čestitamo na pobedi. Svaka čast. Kako si znao gde će da stane? To je samo izbor srednje škole. Ali mi smo blizu, kolega. Bravo. Prirodno-matematička gimnazija Smederevo, razredni starešina Goran Todorov, eksperimentalna fizika. Znači, ovo je čestitka za njega, ali da? Da, ovo je razredni uradio, ovo nema veze sa mnom. Učite deco fiziku, treba se. E, fizika ovde kaže sledeće. Ako sam kočio sa 50 i trebalo mi 10 metara da stanem, kad povećam brzinu duplo, onda se put kočenja povećava 4 puta, dakle ide sa kvadratom. E, upravo to mladi vozači vežbaju, ovde koče sa raznih brzina, a to ćete i vi sad raditi. Dobrovoljac? Evo ja ću. Simona, idemo. A Milan će da predvidi gde ću ja da stanem. Ajde, dobro. E, na primjer. Ali sa tom u automobilu ide i naš specijalni gost. Dobro. Se plašiš da sam vozio s Simonom? Plaši se. Nemaš problem sa tim? Što je neiskusan vozač mladi? Nemoj. Dobro, ne plaši se ti njega. Ne. Pa ja njega nema sada da se plašim, ja treba sada od same sebe možda da se plašim. E, idemo ovako, izvoli. Sedište ti je već namešteno. Da. Izvoli, možeš pojas da staviš. Evo ga. Dakle, tvoj zadatak jeste da ovde startaš motor, odeš tamo na kapiju, da onda dođeš, evo recimo sa 50, ne moraš više od 50, i da zakočiš naglo. Šta znači naglo? Mislim, dobro, naglo. Pedalu kočnice pritiskaš ne tako što je pomalo biješ, nego tako što je udariš oštro, snažno, odsečno. Koliko jako, ne mora mnogo jako, ali bitno da bude jako, jako brzo odsečno. Može slobodno se osloniš na nju, da ustaneš malo tamo. Ali je jako važno da to bude odsečno. U isto vreme pritiskaš i pedalu kočila, jer ti ćeš sad kočiti recimo u četvrtom stepenu prenosa. Tada nema mnogo kočenja motorom, tako ti neće pomoći ako ne diraš kvačilo. Bolje je da pritisneš da ti se auto ne ugasi, da možeš u slučaju potrebe da pomeriš se sa mesta nezgodno. Dobro. Idemo. Razumela. Dobro. Sad to je auto i krećemo. Važi, a i bez obzira na estetiku, ja ću da stavim ovi naočare za vid, da bi možda videla bolje. Evo. I sad odjednom. Kako je bilo? Kako je bilo? Se stradale gume. Osećam se gume, da. Bilo ste noge, jel da? Ja, osećam se gume. Je li bilo teško? A čekaj, je li to uspeh da se osećaju gume? Čestitamo gostu što je preživeo ovo. Dakle, iskustvo je u redu. Bravo. Jesi se plašio? Mislim da ti treba drugi suvozač. Aha, a zašto? Na dobrom si mjesto stala, to je tačno to. 50 km čas, 10 metara. Dobro, evo stavila sam naočare za vid da bi bolje videla stvarno. Evo sad možeš da proveriš kako to izgleda. A dok ti proveriš, ja mislim da je vreme da se pripremimo za sledeću vežbu, a? Možemo da idemo. Došlo je vreme za četvrti ispit super testa Fiatovog tipa, u kome smo pod lupu stavljali njegovu servisnu mrežu, cene delova i održavanja. Poslednji put Fiatovu servisnu mrežu detaljno smo proveravali 2009. godine, kada se na šestomesečnom testu u našoj redakciji našao model Linea. Od tada do danas mnogo toga se promenilo, ali jedna sličnost je ostala. Pre 10 godina hvalili smo brojnost ovlašćenih servisa, a isto to možemo učiniti i sad. Njih ima ukupno 12, nalaze se u 8 gradova širom Srbije, a u njima se istovremeno može održavati čak 100 automobila. Nažalost, nijedan ne dežura celog vikenda, već svi rade subotom najkasnije do 17 sati. Za Fiat Tipo važi garancija od 4 godine ili pređenih 120.000 km, a kada ovaj period istekne, ona se može produžiti uz doplatu. Uslovi garancije su standardni, a ona pokriva sve važne sisteme i sklopove kao što su motor i menjač, sistemi hlađanja i snabdevanja gorivom, upravljački sistem, kočnice i sl. Kada je reč o cenama rezervnih delova, one su umerene, mada postoje pojedini izuzeci. Naprimer, u slučaju da oštetite vetrobran, nov će vas koštati 39.000 dinara, a far čak 50.000 dinara. Ni cene delova za redovno održavanje nisu među nižim, a filter goriva košta 6.080 dinara. Bez obzira na to, kada se sve sabere, ukupan utisak je vrlo dobar, baš kao i ocene koje je Tipo dobio na četvrtom ispitu super testa. Spremni? Idemo. To je bio čelni sudar sa samo 3 km na čas.
Ne želim sa 30. A zamisli kako je sa 30, 50. Ili koji kažu ne vezujem pojas u gradu, idem samo kratko. Smeta mi, ovde me nešto zatežuje. Ne, samo do prodavnice. Ajde vidimo sledeće prodavnice kako to doživljavaju. Moram neko drugi, ne smem. Izvoli. Samo tri na sat. Opa! Zavisi da se osloniš ovako na upravljač, nemaš pojas, si sednu 30-40, ako bi, šta je bilo? Gde bi glava završila? Ovo je utisak, tad sam ja isto i Mirko, ja mislim da je čak išao i stepen, a ja ne bih to sada probam ponovo, kad mi je pokazao razliku između ove neke male brzine, i one gore tamo visoko. I onda me popeo još jednom da vidim šta bi se desilo, pa da projektujem u svojoj glavi šta bi bilo na 50. I imamo još nešto ubedljivije, za te što ne veruju pojas. Ja moram samo tetka. Eto koliko si se prepao, a znao si kako to izgleda, već si probao. Da, a šta je ono tamo? E, to je nešto što smo spremili za tebe. Izvoli, možeš da uđeš ovde sa leve strane. Našeg specijalnog gosta stavljamo s druge strane. Ovo je simulator prevrtanja. Vas dvoje ćete sada doživiti jednu pravu, realnu situaciju. Da li to situaciju? Znači da ću dobiti ovaj auto? Šans. E, samo ako idemo možeš sada. Da izbaciš ruke. Da. Dakle, svako sa svoje strane. Samo vežite pojas, pošto bez toga ne može. Smo si niko ne vežite. Dok meni prijatelj ne potvrdi da je ovo safe, ja ne... A jeste, dobro. Idemo, ovde je bitno da vežete pojas i da ja to proverim, da li ste dobro vezali. E, mogu ja? Može. Samo sekund, ja. To je u redu, to je u redu. Sve što radite, šta god hoćete, taj... samo nemojte da otvarate vrata. Vezani. Spremni? Vezani. Jesmo. Možemo da krenemo. Joj, šta će da nam radi? Sad ćemo se obrne. Šta misliš, bez pojasa da li bi ovo funkcionisalo? Bez ruke ne bi ovo funkcionisalo. A pojasa? Ma pusti pojas. Dobro, izvoli. Šalimo se naravno. Kako si ti sad znao da će naša kilaža da izdrži ovo? Samo sam pogađao, nisam bio siguran. Ne, šalim se, izgledalo je kao da neće. Izvoli, idemo dalje, nastavljamo trening. Da li neko zna da mi kaže šta je ovo ovde, odnosno šta mi simuliramo na ovom mestu? Palmin tobogan. A suviše ravno da bude tobogan. Led. Kliza put. Kliza put. Tako je, dakle, zimske uslove vožnje. Ovo je mesto gde mladi vozači pokušavaju da razumeju šta znači upravo klizav put. Ali ovo je isto tako mesto gde će mi napraviti sad mali duel, mali dvoboj, da bismo pokazali kako izgleda kočenje ovim klizavim uslovima sa samo 40 na sat. Predlažem da, Milane, ti budeš jedan dobrovoljac, izvoli, ovo je tvoj automobil. A mislim da je specijalni gost drugi dobrovoljac, izvoli. Onda tamo je tvoj automobil. Idemo, kočite, dakle, sa 40 km na čas, zajedno vozit ćete uporu da vidimo ko će pre da stane. Znači, ko pobeđuje? Ako najdeš na Božić batu, slobodno motaj prema meni. Ja mislim da je razlika jasna, ali ja mislim da si ti varao. Nema šanse da je naš vozač ovako loše zakočio odnosno na tebe. Čekaj. Samo fizika, a? Ovo je klizao. A gume? Stani, šta su ovde gume? Ovo je šara drugačija. Pa ti si imao zimske gume ovde. A ne prijavljuješ? Pa to je faktor, kao što vidiš. Pogledaj koja je razlika sa samo 40 na sat, zimske gume, letnje gume, šta radi? Evo. A, dobro, onda smo naučili jednu lekciju. To je ono što mlade vozače ovde i probaju. Pa onda koče malo sami, malo sa asistencijom, a istovremeno ovde se radi još jedna vežba. Kočenje i izbjegavanje prepreke na klizama. I to je interesantno. Ali idemo dalje na sledeću vežbu da vam pokažem šta se još uči. E, prevarant li je. A? E, vulkanizar je prevarant, ja s tim nikada veze nema. U duhu prethodnih emisije u kojima smo se bavili dobrim primerima razvoja biciklizma i cikloturizma na Tari, u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri i u Novom Sadu, nastavljamo vožnju po biciklističkim stazama u Beogradu. I kao što svi dobro znaju, ovo je grad u kome svakodnevicu čine ogromne saobraćajne gužve i zakrčenje ulica, pa je put do posla i nazad često pravi pakao.
ali ne i za one koji kao prevozno sredstvo umjesto autobusa ili automobila koriste bicikl. Pogotovo ako je u pitanju električni koji smo mi imali prilike da vozimo po čitavom gradu, bez umora i znojenja, u košulji ili farmerkama lagano prolazite sve raskrsnice i mostove. Baš zbog toga u glavnom gradu do sada je izgrađeno 84 km dobro obeleženih biciklističkih staza, ali oni koji su ih pravili nisu razmišljali o nečemu veoma važnom. Ideja je da se svi delovi grada spoje sa centrom, kao što će se Rooseveltovo spojiti sa novim bulevarom Dunavskom do 25. maja, tako je ideja da se i uradi Ustenička kao biciklistička staza celom dužinom. Jednostavno svaki deo grada treba da bude povezan sa centrom. Iako sve staze nisu povezane, pohvalno je da se mnogi delovi na različitim lokacijama u Beogradu mogu koristiti i za svakodnevnu rekreaciju. Dobar primjer je biciklistička staza na Adi Ciganliji, na kojoj su gužve svakoga dana, od ranog jutra, pa čak i uveče, jer je ova staza osvetljena. Tu je i posljednja izgrađena biciklistička staza koja od Novog Beograda, tačnije od hotela Jugoslavija, kroz park vodi sve do ušća. A najatraktivnija za vožnju sa pogledom na reku svakako je promenada, gde se nalazi veliki broj klupica na kojima se možete i odmoriti. Da bi bicikla zaživjela kao alternativno prevozno sredstvo, potrebno je mnogo više biciklističkih staza i dosta kulture između nas koji smo učesnici u saobraćaju. Tako da veliki potencijal koji postoji treba iskoristiti, a jedini način je da proširimo mrežu biciklističkih staza u gradu. S obzirom na to da je Beograd podeljen rekom, svi koji žele da iz Zemuna ili sa Novog Beograda dođu do centra ili obrnuto, moraju preći neki od četiri mosta koliko ih preko Save ima. Najbezbedniji za bicikliste je most na Adi, jer je prilikom njegove izgradnje posebna pažnja bila posvećena biciklističkoj stazi, koja je betonskom ogradom odvojena od kolovoza. S druge strane, najveće gužve su na Brankovom mostu koji biciklisti smatraju i najnebezbednijim, jer se biciklistička i pešačka staza nalaze na istom mestu. A kada se te dve stvari spoje, evo kako izgleda prelazak sa jednog na drugi kraj mosta. Lift ne radi 24 sata, već ima svoje radno vreme, to je od 8 sati ujutru do 22 časa. U tom periodu postoji čak i pauza od sat vremena kada uopšte ne radi, to je zbog toga što ga pokreće čuvar. Iako su poslednje istraživanja pokazala da biciklisti zauzimaju tek oko 1% ukupnog saobraćaja u Beogradu, sve biciklističke staze koje smo obišli i zabeležili u glavnom gradu pokazatelj su da potencijala za razvoj biciklizma i te kako ima. Samo je pitanje vremena kada će građani početi da ih ozbiljnije koriste. Ovo je vežba u kojoj je pokazano ljudima da grubo, naglo upravljanje automobilom ne donosi praktično ništa. Rekao sam da voze najbrže što ume. Približava nam se neki čovjek. E, to zvuči ovako. Stani. Je bilo muški, a? I osjeća se miris guma. Kandela lamela. I gumela. I gumela. E, predlažem ovako. Da sad pokažemo tebi jedan mali trik. Kako ćeš da uradiš isto ovo, ali bez škripe guma i jednakom brzinom. Može to. Polukružno ubacujemo ti gosta u auto, jer on jeste dio tog trika. I sledeći put se vežite, molim vas, na krevet pre nego što počne dan, tako da vozite. E, sad je vreme za taj trik. Idemo, ovde je naš specijalni gost. Na suvozače ovo mesto. Suština ove vežbe jeste da ti pokažem da možeš da voziš jako brzo, a da ne mora ništa škripi. Jer čim gume škripe, to znači da se više ne drže za podlogu, a tada auto ide sve sporije. Da. Kako ćeš to da postigneš? Umesto da upravljaš ovako naglo, kao što većina mladih vozača čini, pa i ovih nešto starijih, ja tražim od tebe da kad dolaziš do zaokreta, pripremiš auto za zaokret i onda skreneš. Pripremiš i skreneš. Ne znači da ćeš da motaš volan polako, može to da bude brzo, ali priprema i zaokret, progresiv. Bez naglih pokreta i panike. Tako je. Dobro, istom brzinom. Tako je. E, da bi ova veža bila malo ubedljivija, daćemo ovde našem gostu čašu, koju ćemo sipati u vodu. I tvoj zadatak je da mi vratiš gosta suvog, da se ništa ne prospe. Onda znamo da si dobro odradio vežbu. Ajde, probamo. Radimo. E, pa neka ti je Bogu pomoć. Trudit ću se da budem nežan, ali uspješan. Mladen, ovo što mi je rekao, priprema brzine u stvari jeste ključ
Zato što džaba konjske snage ako je magarac za volanom. Idemo. Bilo bolje? Idemo čašu. A? Jel su? Sva voda je tu, bravo. Voda je tu. Upravo si zato što kada mislim na pripremu ulaska u krivinu i zaobilaženje, druga je situacija. Dakle, progresivno, a ne grubo. Da. I to jeste cilj ove vežbe, da mlade ljudima pokažemo da sve ono što sanjaju kao neku brzinu, oštrinu, zapravo nije ništa dobro, nego naprotiv loše. Tako je, tako je. Vi ste u tome živeli? Živeli i suvozeći živ. Tako se, gospodine, vozi trudnice. Izvolite. Trudnice Hvala nema. Hvala trudnice nema, molim vas. Idemo sledeću vežbu. Ajmo. Novo druženje na Super Test danu, ovoga puta sa Dačijinim vozilima, zakazano je za četvrtak 18. oktobra u 9 časova. Svako ko želi potpuno besplatno da učestvuje u novom Super Test danu, da vozi modele Dačija i testira i ocini njen SUV model Duster, treba da do 15. oktobra u 12 časova besplatno pošalje prijavu na mail i da se sa kuponom iz Revije Sad Plus pojavi 18. oktobra u 9 časova u centru Navak. Osim što će biti u prilici da ocene 4x4 varijantu Dastera, posetioci će moći da ga uporede sa verzijom sa pogonom samo na prednjim točkovima, ali i da se upoznaju sa voznim karakteristikama Sandera. Sad smo stigli do vežbe koja je možda najinteresantnija, ali ujedno i najkritičnija. Dušica je malo preprobala, ovu vežbu koju sad radi prošla je sa 50 km na čas bez ikakvih problema. Pridružit će ti se naš specijalni gost. Ti se plašiš, Dušice? Ivone, se nisi plašio. Video si da se 50 prošla sve vrede. Dakle, još jedan pod svima da ponovim. Dakle, zadatak jeste da se izbegne iznenadna prepreka bez kočenja. Idem pravo, skrenem, vratim se nazad. Znači, bukvalno ovako. Jedan pešak koji istrčao, biciklista koji skrenuo naglo, lično to. E sad, sa 50 si prošla bez problema, sad tražimo tebe da voziš samo 10 km na čas brže, da vidimo koja je razlika tih plus 10. Obično ljudi kažu, pa samo sam za 10 prekoračio, kakve veze ima? Ne morate kaznu da mi pišete. Šta je to? Pa 10. Gospođa, ali nema više tolerancije, takvo naređenje. Tako je. Kamera je snimila sve. Samo da bi to bilo stvarno iz duše, zamisli da je iskočila srna. Jao, ne. Sa lanetom, dva je laneta blizan. Nemoj, Milane, pa sad Branko. Ne mogu, pa sad ću u njivi da završim. Onako kako smo vežbali, samo to, i bit će sve u redu. Onako znači, kako smo vežbali bez laneta. 50 je bilo super, dobro, sad probaj sa 60. Dobro, mi se smijemo sada, ali znate, recite ljudima da... Ali se ti skoncentriš. Da ovo mogu samo profesionalci, da ovo ne mogu u kući, mislim, ljudi da rade i to. Ajde, vidimo. 3, 2, 1, bežimo. Tamo daleko. Dakle, vozi. Eto, preživeli svi. Jel smo otplesali? Dušica na sve strane. Jel smo otplesali? Ali vidiš kolika je razlika. Samo 10 na sat brže koliko je sad tebi. Jeste. Ne dva, nego 3 kruga, kažeš. A 3 kruga samo profesionalci mogu. Samo profesionalci, to se vidi. Da. I si ti preživeo? A... Za tebe svaka čast. A osmeh njen govori i kaže, može čiko još jednu. Pa ništa onda, ajmo još jednom, izvolite. U svetu pravih terenaca sposobnih za najteže off-road izazove, G-klasa zauzima posebno mesto, kao jedna od retkih automobilskih ikona vožnje po bespućima. Od 1979. godine Mercedes praktično proizvodi jednu generaciju G-klase. Dobro, taj automobil je umeđu vremenu više puta unapređivan, stalno je dobijao nove motore, ali praktično je reč o jednom modelu koji se proizvodi skoro punih 40 godina i zato je Mercedes sada rekao dosta sa tim, vreme je za naslednika i spremili su nešto sasvim novo. Ok, istina je da stil nije potpuno drugačiji i da nova G-klasa nije smela da pobegne od toga da podseća na originalnu. Ali ovo zaista jeste potpuno novi automobil. 5 cm je duži, 12 cm je širi, a ipak je nova G-klasa za 170 kg lakša. I mi se nalazimo ovde na jugu Francuske, gde G-klasa mora da nam dokaže da je brža, udobnija, komfornija i još sposobnija van asfalta.
Dakle, posle skoro 4 decenije, Mercedes nam je u okolini grada Perpignan na jugu Francuske prikazao tek drugu generaciju ovog modela. Veća i duža pružila je mogućnost konstruktorima da kreiraju mnogo prostraniju kabinu, čime je Mercedes reagovao na kritike da je ovaj model neudoban, posebno za putnike na zadnjoj klupi. Međutim, kada je reč o unutrašnjosti, prostranost je samo jedna od brojnih novina. Enterijer je zaista potpuno nov. Praktično jedina stvar koja je preuzeta od prethodnika je ovaj rukohvat namenjen za suvozača da se tu pridrži dok vozač vozi po off-roadu. Dominiraju ova dva velika displeja preuzeta iz S klase. Jedina mana ovakvog enterijera su ovi prednji stubovi koji zaista predstavljaju veliki problem kada je reč o preglednosti. U kolikoj meri je Mercedes u pravu kada kaže da je ovo nova generacija, pokazuje podatak da su sa prethodnika preuzeti zaštitnici za sunce, kvake na vratima, ventilacioni otvori za zadnji deo kabine i kućište za rezervni točak na petim vratima prtljažnika. Sve drugo je potpuno novo. Naši domaćini na međunarodnoj prezentaciji su nam otkrili da im je bilo veoma teško da konstruišu novi model koji će kockastom siluetom zadovoljiti nove bezbednosne norme i da bi im bilo lakše da su kreirali potpuno drugačiji terenac, ali to onda ne bi bila G-klasa. Da bi pokazali šta su postigli, pripremili su zanimljiv itinerer, a posebno je bio impresivan onaj na off-road poligonu. Tu je pre svega do izražaja došao clearance, odnosno udaljenost donjeg dela vozila od tla od 27 cm, dovoljno da se G-klasa snađe i na najvećim neravninama i da prođe kroz vodu dubine 70 cm. Kockast oblik doprinosi kratkim prepustima, odnosno boljim prilaznim i odlaznim uglovima, koji iznose 35, odnosno 30 stepeni, pa se lako napadaju terenske prepreke. Pri relativno nežnom terenu, 4x4 sistem 40% obrtnog momenta prebacuje na prednje, a 60% na zadnje točkove. Kada su izazovi veći, uz pomoć komandi na centralnoj konzoli se G-klasa ponaša poput surovog terenca sa reduktorom, pa bez muke savladava i uspon od 45 stepeni. Sve novine na terenu nam je prikazala jedna od dve trenutno dostupne verzije, G500 sa V8 benzincem zapremine 4 litra sa 422 konjske snage. Do stotke ubrzava za 5,9 sekundi, a prosečna potrošnja je 12,1 litar na 100 km. Ali pre nego što smo krenuli u vožnju, naišli smo na dva veoma zanimljiva detalja. Ovaj migavac je morao da ostane ovako istaknut zato što je to stilska veza sa prethodnikom. Ono što je zanimljivo jeste to da u slučaju sudara ovaj migavac se potpuno povlači unutar karoserije kako ne bi ispao i povredio nekoga. Van asfalta smo vozili i nešto mnogo brutalnije. Ovo je AMG varijanta koja drugačije osobine nagoveštava i time što su izdubne cevi smeštene sa strane vozila. I nju pokreće četvorolitarski V8 motor, samo što je snaga povećena na čak 585 konja. Do stotke ubrzava za 4,5 sekundi, a prosečna potrošnja goriva je 13,1 litar na 100 km. Ove godine u ponudi neće biti dizelaša, a cena verzije G500 na našem tržištu počinje od 88.000 evra. I evo, stigli smo do samog kraja našeg programa. Pre nego što vam dodelimo diplome, pošto svi steknu sertifikat posle ovakvog programa, mene zanima šta vi mislite o svemu. A ono što ponavljam sa samog početka, ovo je besplatan program, u njemu učestvuju deca koji imaju probnu vozačku dozvolu. Oni su najkritičniji u svojoj prvoj godini vožnje, mi moramo tada ih sačuvamo, tada im damo iskustva koje oni nemaju. I rezultati su pokazali ono što je do sada MUP pratio, da deca koji prođe ovakav jedan program ne izazivaju nezgodu u kome je neko poginuo i povređen, manje čine prekršaje, manje uopšte učestvuju u nezgodama. Tako da ovaj dan je očigledno značajan. Ali koliko je vama značajan? Šta ste vi danas videli? Što znači, ako kažete da vam baš i nije značajan, nećete dobiti diplomu. A dobiju, svi dobiju diplomu. Poučno i zabavno. Zabavno, dobra reč, sviđa mi se. Prođite na vreme ovaj sistem obuke. Kamo sreće da svi to imamo priliku da prođemo u autoškolama u onim godinama, ne posle 20 godina. Veoma je korisno kada vidite šta čini razlika od samo 10 km na sat. A to je samo početak, posle toga sve još ozbiljnije. Bilo je zabavno, ali za mene je bilo na samom početku malo i, ne mu kažem zastrašujuće, ali ne želim da plašim nekoga, ali uplašila sam se par puta i to mislim da i treba da bude i cilj da se mladi koji su tek koji voze sa probnom vozačkom dozvolu da se malo uplaše, da se osete bespomoćno, znači da ne vladaju u svakoj situaciji i da zaista ima puno stvari na koje treba da obrate pažnju. Da malo shvate da njihovo znanje nije baš jednako iskustvo, to malo svedemo na istu meru. Jeste. Ti prođeš milione kilometara. Pa
kako uticalo na tebe? Da, prolazim mnogo kilometara, ali sam potvrdio ponovo tezu, imam sad, vi ste mi napravili dokazni materijal za sve one koji mene zovu penzionerom, pošto jako sporo vozim. Generalno, obuka služi tome stvarno da predupredite stvari. Ne da kao u filmu im akcijom izbjegavate i to, nego da shvatite kako se vozi u kojoj situaciji. Odlično, mislim, dobar zaključak. I mislim da je došlo vreme da konačno gledaocima otkrijemo ko je naš misteriozni gost. Već oduzem ovako kameru. I sa nama je celog dana Andrej Kulundić. Znate ga vrlo dobro. I sa ekrana i sa trka. Hvala, mladene, na kako svemu. Kako si se provio ti danas? Fantastičan, stvarno fantastičan osjećaj. Ovde stvarno može svašta svako da nauči. Posebno mi je drago što ovako nešto postoji u Srbiji. Kad ste mlad vozač, ovako nešto vam je potrebno. To znači da je meni bilo potrebno. Hvala ti što si nam pomogao o tome. Hvala tebi što si me pozvao. Dakle, čuli ste. Besplatna obuka, život za mlade vozače, nova sezona počinje u novembru, usmerena je na srednje škole. Škole koje žele da se prijave treba da se prijave Ministarstvo unutrašnjih poslova i dobit će i besplatna prevoz i sve ostalo, da bi đaci, odnosno mladi ljudi mogli da dođu ovdje i dožive nešto ovako. Nadamo se da smo i jedan deo znanja ovako putem malo ekrana preneli i na vas, da ste možda još nešto naučili i nadamo se da ćete sljedeće nedjelje biti ponovo sa nama. Vidimo se za 7 dana. Doviđenja.